ali sama serija izazvala dosta karaktera. Ona kao da se znatno, recimo, razlikuje od drugih serija koje govore o jednoj, pa možemo reći, nezdravoj atmosferi. Govorite o gorkim plodovima. Da, i stiče se taj utisak, imao sam prilike da razgovaram baš ovdje sa Markom Živićem, da na kraju najbolje prođe u Papci. Pa ne znam, to, znate, to je bilo, to je, koje godine to, mislim da je 2008. godina kad je izašla ta serija. Vidim da su neke isječke puštaju to sada, pa onda, ja sam bio začuđen u jednom trenutku, zove me čovjek, koga znam, znam da je čovjek, mislim, nije toliko, nije, mislim, razlikuje kad gleda nešto, računam, zna šta gleda, jel da? A on me zove i pita me, čovjek inače nema veze sa ovom profesijom, bavi se potpuno jednim drugim poslom koji, mislim, nema dodirne tačke, znaš. Ali nije, mislim, ima toliko svesti da zna da li je nešto isečak iz neke serije, komada ili stvarnost, jel da. Zove me i kaže, vidi kako ti vičeš na ove studente. Šta? Ja mislim, on se šali, ja kažem, pa da, rekao, vidiš ti to. On kaže, pa ne bre, bre, kad je, to bio neki čas, ja vidim da on ozbiljno me pita. A rekao, mislim, i onda mu ja kažem, znaš, ovo je iz jedne serije koja je bila pre, sad možda ti nisi gledao, znaš, on kaže, jel? Ja posle, čuto sam jedno vreme, rekao, bolje čutim, zbuni me čovjek. Pa možda ljudi zbog stvarnosti više nisu da sigurni. Pa ne, ne, zbog koje stvarnosti, pa ne, ne, pa ne, pa čekajte, pa nije, mislim, zbog koje stvarnosti. Pa ne, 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 ne padaju bombe napolju, po Bogu, mislim, idemo mi na posao, radimo, evo vi ste ovde u studiju, radimo nešto, slikamo, zbog koje stvarnosti, bre. Mi malo, mislim, mora povedemo računaj o tome da li preterujemo, kad kritikujemo nešto, da li preterujemo u toj kritici? Da li to odgovara zaista istini, to o čemu pričamo? Ili smo zašli u zonu nekog preterivanja koje stvarno nema nekako smisla. Mislim, ja znam da je ovo sad što sam rekao, nije baš toliko popularno, da. Da ti sad će neko kaže, šta, ma nosi se bre, ti ćeš mene da učiš, kako ću ja. Ja nikoga ne učim, nego samo kažem, mislim, po Bogu vrate. Mislim, odveši nas to u neku priču koja...